da nastavimo. Kao što znate, Darko i dalje ima reč. Pa hajde, Darko, izvoli. Hvala. Ja bih opet volao da vidim Stanislava. Stanislave, kao što sam rekao u studiju, tebe i Ša na neki način ne povezuje samo Miona, već i doskorašnja njegova supruga Vanja. Ajde nam reci zapravo pre svega i njemu i svim ukućanima, u kakvom si ti odnosu sa Vanjom? Okej. Čujemo se cijelo vreme. To je to, više manje. Šta znači čujemo se cijelo vreme? Kada ste počeli da se čujete? Kako? Pa neki preki, 2-3 mjeseca od prilike. Ja ću zamoliti reći, samo u studiju jako slabo čujem, ne mogu da funkcionišem, tako da zamolit ću vas da čujem malo jače. Od prije 2-3 mjeseca. Dobro. Kako ste stupili u kontakt? Pa, bilo nešto preko Instagrama, neka poruka i tako smo, onda, dopisivanje, onda smo čuli telefonski i tako. Ko je kome poslao prvi poruku? A ne znam sad točno što je to bilo. Neko bilo neke slike, nešto i ja mislim da je ona poslala prva poruku. Da ona tebe prva kontaktirala, jel da? Da, da. Dobro, kada ste se prvi put videli? I gde? Na čiju inicijativu? Niste se videli. Niste? Niste se videli. Stanislav. Slobodno priče, brate, ja sam... Stanislav, ja još ima ja kažem. To bez brige, to bez brige, još šta imam kažem. Ja imam devojku, lagano. Da, brige. Stanislav... Ja samo kažem kako je. Ti meni deluješ, moj prvi utisak od tebi je da si jako fin, kulturan i pristojan mladić. Nemoj da me teraš prvo večer da promenim utisak. Slobodno. Kao tvoja stvar. Šalu na stranu, ja moram da kažem kada sam te pitao da li si imao sa njom nešto više od prijateljstva. Ja sam video tvoju grimasu, tvoju gestikulaciju, ti si rekao da nećeš tome da pričaš i da nećeš tu ništa da detaljišeš i da te za to ne pitam. Time si mi rekao mnogo toga. Sada mi kaže da ste niste ni videli. Ne poklapaju mi se priče. Ja govorim istinu i samo istinu. I od mene samo ovdje možeš čuti istinu, ništa drugo. A ono što si mi rekao pre 2 sata, to znači da je bila laž? Pa šta sam rekao? Pa rekao si da ne želiš da... Pa da ne želim, to sam rekao. Da ne želim o tome da pričaš. Da ne želim o tome pričati, samo sam to rekao. Ja ništa drugo nisam rekao. A nisi baš tako rekao? A tako sam rekao. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da njene... Da smo se čuli i da je ostalo samo na tome, da smo se čuli. Više puta smo se čuli i ovako i onako, svašta znam i to je to. I ne želim u toj temi, samo sam to rekao. Rekao si da apsolutno sve o Nenadu znaš i da ti sve Vanja ispriča. Znam, stvarno dosta znaš, da. Ali ja nisam takav, uopće da ja pričam da ulazim u te stvari. To je njihova stvar. Slobodno pričaj sve što znam, ja nemam problem. Ja nisam tako. Ja što imam, ja ću tebe reći u facu što je to, a da će sad nešto tu, čuo sam ovo, ono ne. Slobodno? Ne, nema problema. Jel ti se ona negde, pa pretpostavljam, žalila možda na odnos sa Ša, na njegovo ponašanje, na njihov zajednički život ili šta već? Samo sam rekao da sve znam. Sve znam. A sada ulazim u to, ne. Nisam takav da ja sad tu iznosim neke stvari, to me ne zanima. Jel znaš za detalje njihovog razvoda, njihove svađe koje je dovela do podnošenja zahteva za razvod? Pretpostavljam da ti je to pričala Vanja. Znam, dosta. Znaš? A to ti je pričala na kafi ili preko telefona? Preko kamere. A, preko kamere? Dobro. Htio sam te pitam, šta je to što je Vanja Nenadu rekla pre nedelju dana ili koliko već kada su se videli na sudu, a da se tiče tebe, kada su se razvodili? Da prestane priča o tome, da me ne spominje više. Nije uopšte. Šal, bilo tako? Ne, nije uopšte tako na taj način. Samo je dogovor bio da jedni druge ne spominjam. Ne njega da ne spominjam. Na taj način. Šta kaže? Na taj način. Na koji način? Nije bilo na taj način. Ne, uopšte nije. Kao što sam rekao, tako je bilo. Kao što sam rekao u prethodnim izlaganjima. Ti to nisi aludirao uopšte na tako nešto, nikada. Rekao sam ti ono što je bilo, šta ti meni, što advokat je bio tu i to što je rečeno da... Šta advokat, šta ti je rekla vezano za njega? Nije mi ništa rekla vezano za njega, apsolutno. Nije ti uopšte pomenula njegovo ime i njega? Ne, nego da mi ono, u suštini je bila ta priča s advokatom da se ne vređamo i to je to. I stali smo na tome. Da se ti i ona interno ne vređate? Pa da, to je suština.
Nama je Stanislav... Ne znam kakve veze s njim imao. Nama je Stanislav rekao da je tebi Vanja na tom razvodu rekla da ne pominješ više Stanislav i da ga ne vidiš. Pa to je ona možda njemu rekla, ne znam, oni se čuju, oni to najbolje znaju. Kaži mi ti, Stanislave, tvoju stranu priče. Šta je tebi Vanja ispričala o tom njihovom susretu kod sudije dok su se razvodili? Rekla mi je da mu je rekla da stvarno da više da nema smisla da mene spominje. Nijedna sekundu te nije spomenula. Da mene kao više ne spominje. Nijedna sekunda. I da su se zagrlili, pozdravili i to je to. I poljubili lice. Da su se zagrlili i pozdravili? Da, zagrlili i da se poljubili lice. I da mu je to rekla. Ja sam rekao, ja znam šta da očekujem. Meni je ovo lagana priča. Ja sam rekao sve što sam imao i tako jeste. Stojim pri tome, nemam šta da dodam. Ja isto sam čuo što mi pita, ja to kažem. Dobro, to je, okej. Okay. Šta je kažete, šta od ja ovoga istina, strani. Šta laž? Eto, čuli smo Vanjinu stranu priče preko Stanislava. A kako je to bilo iz svoje priče? I Miona, šta ti znaš uopšte od svega ovoga? Izvoli, Nenade. Ono što sam rekao, Darko, nemam šta da dodam. Kao što sam ti rekao onda preko advokata, to što je rečeno, Stanislava nije spomenula jedne sekunde. Dakle, nije ti rekla nemoj da blatiš Stanislava? Ne, ni jedne sekunde nije čoveka spomenula. A da li ste se posle tog razvoda zagljeli i poljubili u obraz? Jeste, izljubili skroz i otišli na piće. Dare, rekao sam stvarno šta sam imao, ne znam šta bih dodao. Iskreno, kao što sam rekao, tako jeste. Niti grlim, niti ljubim bivšu ženu s kojom se razvodim. Pa, Darko, ja znam isto što i ti, tako da ovaj moment kao pozdravili se ili da je aludirala na to da ne priča o Stanislavu, bilo šta, mislim, kontam da ona možda, ne možda, sigurno baca rovce, ali opet malo mi je bio čudan Nenad sad kada je odgovorio na ovo, kao pa ja sam rekao, pa nije uopšte bilo u tom smislu, eto sad me to malo začudio, to je njegov odgovor. Dare, nema šta, ako ona se peca ili ne znam šta, ja sam rekao kao što sam rekao u više izlaganja, jedno isto, ne, nemam šta da dodam. I to nije bilo uopšte kao ćao, ćao, nego samo zdravo, zdravo, ili kad su se rastali, nisu uopšte imali pristup jednom drugom kao priče. Niti ljubljenja, niti ne znam šta, mislim. Ali advokat to najbolje zna, tako da pitat ćemo advokata u krajnjem slučaju. Slobodno. Neka kažeš da ima. Nema šta je. Ja ću vam otkriti, ne znam koliko smem, ali evo samo jednu rečenicu da se Vanja posle tog ročišta završak, da tako kažemo, glasila za Pinkeres i da je ona rekla kada smo izašli na ročište, ja sam rekla Nenadu da ne pominje Stanislava. Evo, veruj mi, Dare, ako treba se kunem u brata, nemoj da se kuneš što se mene tiče. Pa eto, mislim, šta da, te fore i to mačko rep. Ja mislim da bi meni Nenad to odmah preno, da je tako nešto rekla. Odmah bi rekao tipa, pričala mi o tvom bivšem ili tako nešto, on bi jedva čekao tako nešto da mi kaže. Apsolutno niti je spominjala Stanislava. Mislim, otkud Stanislava u priči između Vanje i mene na, mislim, ročištu. Ne, nego to je idealna prilika da te sretne, zapravo jedina prilika da te sretne, pa možda i to da ti kaže. Da, ali Dare, evo ja sad o tebe saznajem. Mislim, o tebe saznajem. Mi smo to znali i ranije da se videli u Novom Sadu i to je još odavno bilo. To je sve što znamo i po svojoj logici da se čuje, da se viđaju. Ali evo, ja stojim pri tome, niti grljenje, ljubljenje. Evo, ne znam šta, ono, poligrafe, organizujte šta god hoćete. Mislim, debilno je da pričam o tome, nije mi spomenula momka. Mislim da Vanja laže. Nijedne sekunde mi momka nije spomenula. Zaista mislim da laže Vanja. Evo, ja ti kažem, mislim, odgovorno tvrdim. Ne, dobro, ja nisam bio tamo pa da znam, mislim, čujem tvoje, čujem jednu stranu priče. Priča je bila da jedni druge ne spominjemo, to je to, da ne blatim, da ne blatim, to je to. To je sve što sam rekao i stojim pri tome, ne znam šta da dodam više. To je kao što sam rekao i 500 puta ljudi da me pitaju, opet ću isto da kažem. Stanislav nije bio ni u kakvoj priči, mislim. Otkud Stanislav u priči? Mislim, malo mi je ono... Stanislav, je li ti rekla Vanja još neki detalj vezano za taj svoj susret sa Ša? Ne, samo to što sam rekao. Brate, ja samo što pričam, to je sve 100% istina i za toga mogu stajati. Znači, svaka moja riječ što će ja vama reći i otkad sam tu, znači samo istina. Kod mene nema nike muljaže, nike prelaže, bilo čega. Ja što znam, to kažem i to je to. Iza toga stojim. Mislim, što ne bi rekao Vanji, Vanja mi je rekla ne spominjete Stanislava, mislim. Ne razumemo. Ja sam i dalje spominjao čoveka, mislim. Ali podsjetit ću vas... Nju nismo spominjali, stvarno. Šta kažeš? Podsjetit ću vas da je Ša, tebi je Miona prebacivala, imali ste tog dana svađe kada si se ti vratio sa ročišta tog završenog, Miona ti je prebacivala da si čudan, da joj nešto si joj sumnjiv i tako dalje posle razvoda, pa je ona sad tu pokušala da iščupa iz tebe šta je to zbog čega si ti čudan.
možda sada dobijam odgovor ili ne? Pa ne dobijaš odgovor, Dare, jer mislim što bi Stanislav bio spominjan na našem ročištu. Mislim, kako da ti objasnim? Ne znam šta ti kaže. Ni jedne sekunde momka nije spomenula. Ni jedne. Dobro. Hvala vam. Hvala Stanislave na poligraf organizuju. Na odgovorima. Hajde da čujemo još neke komentare. Volao bih da mi trenutnu situaciju izanalizira Milena